Lutko, da te pitam nešto. Ne može. Slušaj me sad pažljivo. Nikola, Emire, Stefane, profesore, Gospodine, komšija, kolega. Nisam lutka. Ime mi nije Mala. Ne treba mi prevoz, nisam napeta i ne želim masažu. ne želim tvoj dodir. Ne želim tvoj kompliment obojen u dobre namere koje su dobre samo tebi. Jer u njima želiš da prikriješ da sam ja za tebe samo još jedna neosvojena teritorija, jedan u nizu pokušaja. Još jedan potencijalni trijumf. Još jedan lažni san koji želiš da pretvoriš u javu. Moja java je drugačija. ti me činiš napetom. Ti činiš da se ne osjećam bezbjedno. Ti me ugrožavaš. Zahtevam poštovanje. Mene. Mog tela. Mog bića. Mog identiteta. Mog detinjstva. Mojih granica. Moje slobode. Ukoliko ne shvataš, problem je u tebi. Ne želim tvoj kompliment. Ne želim tvoje namigivanje. Tvoj iskrivljeni osmeh. Ne želim povlastice. Ne želim poseban tretman. Ne dodiruj me. Prestani, skloni se. Ne dozvoljavam. Zabranjujem. Nećeš me učiniti manjom kada me zoveš mala. Nećeš me učiniti slabijom kada me zoveš lutko. Ne, Ti nisi drugačiji. nisi od onih dobrih. Loš si. I svakim novim nepoštovanjem mene, mojih prijateljica, kolegica i suradnica postaješ još gori. Nisam pogrešno shvatila. Nećeš me ubediti da se ništa nije dogodilo. Nećeš me naterati da prihvatim tvoje nasilje. Nećeš me naučiti da nisam u pravu. Red je na tebe da učiš. Neprikladni komplimenti su nasilje. Nepoželjni dodiri su nasilje. Neprimereni komentari su nasilje. Nije šala, Nije kompliment. Nije glupost. nasilje je.